U ovom videu su proizvodi za koje je Jason pomogao da se naprave. Jasone, da li vidiš nekog? Neko krade Jasonovu odeću. Stvarno? Hajde da uhvatimo tu osobu. Požuri, Alex. Ok, Jasone, idemo ovuda. Hej, vidim je. Hajde, uhvatimo je. Hajde, požuri. Okej. Vidite, društvo, ovo su Jasonov vlog detektivske majice. I ako ih budem nosila, bit ću super cool kao pravi detektiv. Imamo crvenu, imamo tamno plavu, svetlo plavu i zelenu. Ove majice su tako sjajne. Kakav je to zvuk? Detektivi dolaze! Ok, Jason, uhvatimo je. Hajde da je uhvatimo. Ma zaboravi na nju, već smo vratili naše majice. Da! Hej, društvo, imamo nove proizvode. Ovo su naše detektivske majice. Pogledajte. Majice su jako cool i čak imaju natpis Jason Vlog na njima. Da! Hajde da štitimo majice. Idemo, Jasone. Zaštitimo ove majice. Niko nam ne može oteti ove majice. Pa, Jasone, mislim da možemo da se odmorimo. Nema nikog u blizini. Tako je, možemo se opustiti. Imaju moje majice. Želim ih nazad da bih bila detektiv. Više ne obraćaju pažnju. Znači, ne vidiš nikoga? Da. Da, nikoga nema. Hej ti, prati se! Hvata je. Jasone, hvataj je! Hajde! Vraćaj se ovamo! Hej ti, stani! Ne! Hej, stani! Hej, prati, ne! Uspeli smo. Uhvatili smo je. Da. Ne! Prati naše majice. Okej, imamo je. Okej, imamo je. Zašto si uzela te detektivske majice? Zato što želim da budem pravi detektiv. To si trebala da nam kažeš. E pa govorim vam sad. Okej, stvarno želiš da budeš detektiv? Da! Okej, ako želiš detektivsku majicu, onda ćeš morati da prođeš neke zadatke. Okej? Šta? Okej, idemo. Hajde. Hajde, možeš ti to. Hajde. Ajde, bravo. Hajde, da. Okej, dalje. Tako, baci je kroz ovo. Bravo. Svaka čast. Hajde. Sada moraš da pogodiš one mete. One tamo? Da. Okej. Hajde. Vrlo dobro, nastavi. Da, Super. to. Okej, idemo na drugu vežbu. Naravno. Vrijeme je za detektivska pitanja. Da li si spremna? Mislim da jesam. Okej, prvo pitanje. Šta je ovo? Tvoja kapa. A ovo? Tvoj walkie-talkie. A ovo? Tvoja značka. A ovo? Jasonovi vlogovi logo. Okej, sve je tačno. Odgovorila si sve tačno, zato možeš dobiti ovu Jason Vlog detektiv majicu. Dobrodošla u detektivski tim. Wow, ova majica je tako cool. Najbolje majice na svetu. Roditelji, imamo ove super majice za vašu decu. Proverite link u opisu profila. Hvala što ste gledali, društvo. Ćao. Okej, Jasone, šutaj loptu, spremna sam. Jesi spremna, Saro? Idemo. Ali, Saro, prvo zatvori oči. Da zatvorim oči. Okej. Društvo, vidite. Vidite kako je ogromna ova lopta. Sari se ovo neće dopasti. Saro, spremna? Da, spremna sam. Ovo će biti zabavno. Wow! Jasone, to nije lopta za fudbal. Da jeste, samo je veća od normalne. Pa, bilo je zabavno. Gladna sam. Hajde da uzmemo malo voća. Super ideja, idemo. Okej, uzmemo malo voća. Okej. O, ne!
Nemamo više voća, Jasone. Da, šta da radimo sad? Ne znam, Jasone. Idemo u prodavnicu voća, hajde! Idemo. Prodajem voćne salate. Salate u bojama duga. Kupite. Prodajem voće. Ha? Nema nikoga. Pa spavat ću. Zdravo, halo. Zdravo! Halo. Sad ću doći. Zašto on spava? Zdravo! Hej, Haha. čao. Želimo da kupimo voće. Da! Naravno, koje želite? Mogu li ja prva? Ne, ja želim prvi. Ja Ne, ću ja prvi. želim prva. Saro, Ne, ja ja. prvi želim. Ja želim prva. Ja. Stop, nema svađe, okej? Okej, Ti možeš prvi, pa će onda ona, okej? Što želiš? ja želim jabuke. Okej, pripremimo poručbinu. Hajde da poručimo, Jasone. Šta bi voleli? Imamo jabuke, banane, grožđe i još mnogo zdravih stvari. Ja želim salatu od jabuka. Okej, hvala. Ovo je za tebe. Hvala. Šta bi ti želela? Ja bih želela jednu jabuku. Okej, izvoli jednu jabuku. Hvala. Okej, novac. Izvoli. Hvala. Ćao. Obožavam voće. O ne, ispala mi je jabuka. Saro, šta si to uradila? Ne mogu više da je jedem, prljava je. Ne brini, Saro, ja ću ti kupiti drugu, hajde. To je baš lepo, Jasone, idemo. Prodajem voće. Ko želi voće? Mi želimo. Ćao, društvo. Želimo jabuke, molim te. U redu, narode, odmah. Je li to sve? Jabuke. U redu, samo jabuke, evo. Ok, Jasone, imaš li novac? Naravno, Saro, samo da proverim. Ha? Ali ja nemam novac. Ha? Nema novca, nema jabuka. Ne mogu vam pomoći. Šta ćemo sada uradimo, Jasone? O ne! Moje voće! Što ste to uradili? Ne. Stvarno mi je žao, možemo da pokupimo to. Da, hvala, to bi vrlo pomoglo. Pa možete li? Da, naravno. Da. Izvoli. Pa, hvala vam puno što ste mi pomogli. Zaista nam je žao. I u znak zahvalnosti, 2 jabuke. Besplatno. Hvala vam mnogo, gospodine. Nema na čemu, narode, čao. Ćao. Kada pomažete jednim drugima, svi pobeđuju, čao.